Ja sam Mitra Branković i ja sam prvakinja u rolerima. Mitra Branković je devojčica iz Niša koja raste na rolerima. Dobila ih je od ujaka kada je imala samo 3,5 godine i kao i sva radoznala deca htela je da se što pre na njima zakotrlja. Tako ova priča počinje. Mitra, od kada ti treniraš rolere? Ja treniram rolere od svoje 3. godine. Zašto si to izabrala? Pa izabrala sam to zato što sam videla da mnogo dece trenira taj sport i htjela sam ja to da probam, da vidim da će da mi se sviđa i sviđalo mi se. Ona je već na drugom treningu vozila kao da vozi čitav život, kao da se rodila na rolerima. Uvek je bila najmanja u grupi, ali je i kretala se i kočila je kao da nema težinu. Znači mogla je u mestu i da zakoči i da skreće savršeno. Uvek nam je bilo čudno kako uspeva takve manevre da izvede, a da uspe da se zaustavi. Mitra je stvarno talenat jedan neviđen, da kažemo, ovdje kod nas i u Nišu, mislim čak i u Srbiji, može čak i van. Nekako ona možda više speedu, slalomu, mada mislim da ona također može trikove. Već posle nekih mesec i po dana vožnje bilo je takmičenje u Tvrđavi na kom je ona osvojila prvo mesto, a takmičila se sa decom koje su u tom trenutku bila starije od nje 3 godine i onda je, da kažem, od pre 6 godina tako sve to krenulo nekom uzlaznom linijom, ona se sve više zainteresovala za ovaj sport i boga mi dobra je u svemu tome što radi. Da li treniraš svaki dan? Da, svaki dan treniram. Koliko sati dnevno? Pa po sat vremena treniram dnevno. Da li ti je naporno ponekad? Pa ponekad, kad sam previše umorna. Koju disciplinu najviše voliš? Pa volim i slalom i speed. Mitra je posebno talentovana kad vozi slalom. Pošto ja treniram 6 godina, meni je sad sve lako. 6 godina treniranja i isto toliko godina srčanosti, borbenosti, strepnji, startova i ciljeva kroz koje je Mitra prva proletala. Naravno, kao i svako dete, voli da pobeđuje i naravno, kao i svako dete, voli da bude prva, da osvoji medalje, ali mislim da Mitra te medalje i zaslužuje. Na kojim takmičenjima si učestvovala i koje medalje si osvojila? Pa mene tata vodio skoro na sva takmičenja i osvojila sam puno medalja. Koje su ti najdraže? Meni su najdraže prva mesta. Ili si išla na neko takmičenje u inostranstvu? Jesam, 2 puta u Češku. I kakav si rezultat napravila? Pa dobar rezultat sam napravila. Ona već ima tu neka iskustva na tim većim takmičenjima i naravno i ove godine i sledeće godine ako budemo u mogućnosti, ako ona to bude želela, naravno da ćemo to da ispoštujemo i da joj omogućimo. U toku trke ume da se zamisli, ume da ne razmišlja dosta toliko o disanju. Najveći problem je da usaglasi disanje sa vožnjom, jer svima nama kad pođe trka malo se ushitimo, malo nas je adrenalin pokupi i dolazi tu malo do nekih promena od normalne vožnje. Da kažem, njoj je trenutno problem to disanje, da usaglasi disanje sa vožnjom, da se ne bi umorila. Jer sve sad trke, nove kategorije donose sve duže i duže trke. Ranije je išla na kraće trke, sad postaju veće i da kažem, to se trenutno vidi kao problem, ali vidimo i da se popravlja. Mitra će još malo da postane možda i bolje od mene. Roleri jesu Mitrin sportski univerzum u kome razvija veliku brzinu, ali kada ih izuje, njeno vreme teče kao i svoj drugoj deci. Njen život je porodica, odrastanje, igra, druženje i školske obaveze. U koju školu ideš i kakav si đak? Ja idem u Stefan Nemanja školu i ja sam odličan đak. Da li još nešto voliš da radiš u slobodno vreme? Pa volim tatu, tako pitam da izađemo i da treniramo u slobodno vreme. Kako usklađuješ školu i sport? Pa imam vremena i za sport i za školu. Da li voliš još neke sport? Pa na televiziji gledam i odbojku i moje drugarice treniraju, pa i meni se i taj sport sviđa.
dok je školska godina jeste malo više naporno i onda se usklađuju te njihove obaveze. Za sada uspevamo da balansiramo. Mitra je završila sada 3. razred, odličan je đak, Marta je u predškolskom, ali uspevamo da izbalansiramo sve to, da se završe sve obaveze. Što se tiče mene i supruge, dovijamo se na raznorazne načine, tu su i baki i deke koje pomažu da ih dovedu na trening i tako da ne izostaju. Jedino izostaju sa treninga kad su bolesni. U slobodno vreme izlazim napolje da se sa drugaricama igram, a kad vreme dođe za trening, obuvam rolere i dolazim. Volim more i sad me moja drugarica Dunja i njena mama vode na more. Šta ćeš da budeš kad porasteš? Pa i to i dalje ne znam. Ja sam Marta Branković i ja sam rolerasica kluba Ekstrema. Mitrina mlađa sestra Marta ima samo 5 godina i ona je perce na rolerima. Takođe je počela da trenira sa 3,5, a ono što je do sada navežbala ostavlja bez daha. Da li tvoja sestra Marta dobro vozi rolere? Pa ona jeste da je počela malo kasnije od mene, ali ona super vozi. Ona je isto jedno fantastično dete koje lepo vozi rolere, koje ima lepu motoriku i tako da je i Marta super. Marta je dugo negodovala i nije želela uopšte da se upušta vezano uopšte za sport i pogotovo za rolere i jednog trenutka je samo nam je od meni supruge zatražila da joj kupimo rolere. Mi smo mislili da se šali, posle silnih ubeđivanja da i ona krene. Mislili smo da se šali, pa smo onda kao ajde, ništa nećemo da radimo, da vidimo ako ponovi to, onda ajde kupit ćemo je. I onda smo njoj kupili rolere i boga mi ide sestrinim stopama definitivno. Znači ona je takođe uspešna i u brzinskim trkama i u slalomu, ima nekih 4-5 medalja za ovih 2 godine koliko se bavi sportom, tako da nadamo se da će da bude uspešna kao i sestra, s obzirom da je sestra za ovih 6 godina osvojila nekih 32 medalje otprilike, uglavnom zlatne. Da li ti je zanimljivo na treningu? Jeste. Da li voliš da pobeđuješ na takmičenjima? Da. Da li voliš da radiš kad ne ideš na treninge? Pa da idem u školu, da se igram malo napolje, da jedem sladoled. Da li više voliš sladoled od čokolade ili sladoled od jagode? Od jagode. Ko od vas će biti bolja? Pa ne znam, možda će me moja sestra Marta istići nekad. Šta bi volila da budeš kad porasteš? Pa medicinska sestra kao moja mama. Što se Marte tiče, i ona isto, njoj je Mitra veliki uzor i ona sigurno korača tim njenim koracima i trudi se da bude što bolja. Marta je čudo deteta. Sa svojih godina kako ona vozi, verujte mi, ja nisam znao ni da hodam te godine, tako da Marta je fenomenalna, radi sve to jako pravo, jako tačno, elegantno, bez nekih grešaka, tako da Marta je stvarno fenomenalna. Pohvalila bi jednu i drugu, osim što su izvanredni takmičari, one su i veliki drugari. Tako da sada u klubu kako nam dolaze novi polaznici i jedna i druga vrlo rado prilaze i rade sa njima i omogućavaju im da se što pre opuste i da zapravo vide koliko je ovaj sport lep. Kakvi su drugari koji treniraju sa tobom? Drugari koje sam upoznala od kad smo otvorili klub su super. Ko ti je najbolja drugari? Darija. Pa igramo se svašta nešto, ponekad se malo posvađamo i zabavno. Kao deca su super i kao drugarice sve super. Atmosfera na treninzima je sjajna, super, družimo se i zezamo se.
U porodici Branković rolere voze svi osim tate Miše. On je svojim 3 damama logistička, tehnička i finansijska podrška. Mama Marina je početnik i primer kako ponekad u životu stvari krenu dvosmernim tokom. Ona je uzor svojim ćerkama, ali i one njoj. I brzo napreduje jer ima odlične učiteljice. Osim što dele strast prema istom sportu, Brankovići dele i sav teret pobjeda i povremenih teških trenutaka. Da li ti mama i tata pomažu da budeš dobro u sportu? Da, i tata i mama me ohrabruju i tata me ponekad i trenira i pomaže mi da budem najbolja. Mi kao roditelji, sve dok ona bude želela da se ovim bavi, naravno da ćemo mi da je podržimo. Uspeli smo ono što se kaže zajedno kao porodica da izguramo sve to i tako da se snalazimo, dobri smo u svemu tome. Ima malo tu i suza, ima i radosti, ali trudimo se da to dostojanstveno i sportski podnesemo i poraze i pobede. Mislim, to je sastavni deo sporta. Od sredine proleća pa sve do jesenjih kiša, Mitra i Marta su svakodnevno na rolerima, a kada se vreme pokvari, rolere zamenjuju klizeljkama. Da li više voliš da voziš rolere ili da klizaš? Pa volim jedno drugo, ali više volim da klizam. A u čemu više voliš da se takmičiš? Pa primer u klizanju. Klizalište je nevjerovatno interesantno što malo menjamo podlogu, menjamo način vožnje, malo je drugačiji, tera decu da razmišljaju, dosta se razvijaju. Ko je vozio rolere? Nevjerovatno mu znači da proba i klizaljke, jer posle im je lakše i na rolerima nauče nove stvari i na klizalištu. Naravno, preporučujem svima da probaju i skijanje, koje se nevjerovatno lako uči nakon rolera i klizanja. Razlika nema nikakva, a i meni su i roleri i klizanje lepo. Prvi put sam se s Mitrom sreo na klizalištu i one da tu mogu da kažem da je bila nevjerovatno dobra. Što se tiče kočenja, zaustavljanja i nekih, da kažem, skretanja na početku je stvarno bila bolja od mene, iako je tad imala možda 4-5 godine. Da kažem, na klizalištu je nevjerovatno dobra. Svake godine smo tamo i svake godine i na klizaljkama osvaja nagrade. A mislim, kad bi me pitali da li je bolja na klizalištu ili na rolerima, rekao bih definitivno na rolerima. Roller sport je postao deo opšte kulture odrastanja. Gotovo da nema deteta koje nije makar pokušalo da se zakotrlja. Parkovi i staze u gradu prosto vrve od malih i velikih roleraša. Ipak roditeljima nije svejedno da puste svoje dete niz betonsku stazu. Razlog je donekle i opravdan. Plaše se povreda. Ali padovi i povrede su sastavni deo svakog sporta i svakog odrastanja, a uz to postoji način da se maksimalno ublaže. Svaki roditelj čim čuje rolere, da dete hoće roler, prvo na pamet im padaju padovi. Naravno, imali smo i mi prilike da vidimo decu koja nisu sa nama u klubu, deca koja su prvi put stala na rolere na svoj račun i da kažem tu uglavnom dolazi do padova zato što prvo niko ne nosi štitnike, to je da kažem nešto što stvarno insistiramo da se koriste štitnici, pa makar samo štitnici za kolena, laktove i šake, a i kaciga tu nevjerovatno bitna. Mi sa našim članovima u klubu već na prvom ili drugom treningu radimo to padanje gde najpre vežbamo to u travi i pokazujemo im da to nije ništa strašno. Oni kad padnu na štitnike, retko ko oseti neki bol, dok to sa strane ume da deluje strašno. Zašto je dobro da treniraju sa nama u klubu? Mi polazimo sa svakim detetom, radimo od samog početka i polako ih učimo da voze rolere. Dok kada sami pokušavaju, nekad pokušaju da urade nešto što misle da mogu da urade i tu dolazi do problema. Padala je i Mitra, zato će njena mama zauvek pamtiti trku na besnoj kobili. Trenirala je sa prijateljima, rolerašima iz Vranja i to je bila jedna baš onako strma ulica gde su njihova deca imali te štitnike, oklope koje se to zove kornjača, Mitra nije imala i Mitra je tu doživjela jedan strašan pad. Jednostavno nisam smela više da je pustim da vozi. Naši prijatelji iz Vranja su to odmah organizovali,
pozvali ženu koja šije to i već u roku za 2 dana je nama to stiglo. Tako da je Mitra na tom takmičenju full obučena bila. Nažalost, i na tom takmičenju je ona doživela pad, ali taj pad je toliko ta oprema ublažila da apsolutno se nisam plašila. Uz Mitru i Martu Branković, koje su na naprednom nivou, u sportskom klubu Ekstrem treniraju i druga deca razvrstana po različitim kategorijama. Mi imamo, da kažem, više grupa, početničku grupu, da kažem, samo učenje rolera od trenutka kad je dete prvi put stalo na rolere, da kažem, neka obuka vožnje rolera, onda imamo neku, da kažem, malo amatersku vožnju, da nauče da voze malo brže, da rade neke trikove, a imamo deo kluba koji se posvećuje samo takmičarima i takmičarskom delu rolera. Na tom prvom treningu je možda malo teže, svi htjeli bi da voze odmah kao, na primjer, Mitra i Marta, oni kad vide njih dve hoću i ja tako, to baš ne može tako brzo, ali polako kroz par treninga oni savladavaju neke osnovne korake i posle napreduju postepeno. Sve vrste drugih napora, bilo u školi, van škole, podnose mnogo lakše po meni nego deca koja se ne bave sportom. Tako da bih ovom prilikom pozvao svu decu da se bave bilo kojim sportom. Roleri su izuzetno lep sport, raznovrstan, znači nije tu samo brzinska trka i slalom, tu ima i ta freestyle vožnja rolera, znači neka dođu deca da nauče osnove rolera. Da li će neko uopšte od te dece koja dođu da uče rolere da bude takmičar, to niko ne zna. To jednostavno se desi, dete bude zainteresovano ili nije, ali najbitnije je da deca dođu, da nauče pravilno da voze rolere, da se bave sportom, da budu na vazduhu, svežem vazduhu, sve ostalo je u drugom planu. U Nišu je zaista zgodno trenirati vožnju rolera, jer za to postoji nekoliko dobrih terena. Jedan od njih je naravno Čair, imamo i parking rode, tvrđava je neverovatno dobra, zavisi za koji stil. Za neku brzu vožnju, za speed vožnju rolera, za taj stil je neverovatno dobar Čair i put biciklistička staza ka Medijani, gde je ravna staza stvarno i nema mnogo ljudi. Vožnja rolera ne mora da bude skupa rekreacija, ali za takmičare to ne važi. Ako se misli na rekreativno bavljanje ovim sportom, to uopšte nije nešto preterano skup sport. A ako se misli na bavljenje ovim sportom kao što to Mitra radi, poprilično jeste skupo, jer nabavka kvalitetne opreme ovde kod nas u zemlji nije moguća. Uglavnom se to nabavlja iz inostranstva i to je poprilično skupo, plus normalno tu su i putovanja u drugim gradovima, znači gde se odvijaju takmičenja, međunarodna takmičenja, tako da je to poprilično onako, ako se ide na ovako bavljanje sportom kao što to Mitra radi, onda jeste. Rekreativno, to je jedan od najboljih sportova za koje ja znam, znači nije uopšte nešto preterano skupo, jer realno za komplet rolera, štitnika i kacige ne treba vam više od 50 evra, a traje vam sigurno bar 3-4 godine, tako da to nije neka velika investicija. Omiljena boja? Sve su mi omiljene boje, ali mi je najdraža crvena zato što označava ljubav. Roze. Omiljeno jelo? Mamine špagete. Spagete. Hobi? Hobi su mi skupljanje postera. Pa volim da vozim rolere. Omiljena životinja ili ljubimac? Omiljene životinje su mi kuce i mace. Jednorog. Omiljena knjiga? Lektire. Lepotice i zver. Omiljeni film? Ja gledam crtane filmove i omiljen mi je Barbie. Big Time Rush. Sportski idol? Moj sportski idol je moj trener Neško. Nesko. Kakvi su ti treneri u klubu? Treneri u klubu su odlični. Radimo
vežbe koje nam oni daju i super se zabavljamo trenerima. Treneri su super, lepo rade sa nama, lepo nam sve objašnjavaju. Meni se čini da najbolje vozi trener Neško. Pa zna neke odlične trikove. Voljela bi trikove da naučim kao što Neško ume da radi. To su inače freestyle trikovi koji generalno kod nas malo njih treniraju tako nešto i radi tako nešto. Tako da eto da kažem, možda sam ja tu neko ko se najviše oko toga, ajde kažem, najviše vežba i koji se najviše posveti kod nekoj vožnje. Mislim da je potrebno u Srbiji malo više dinamičnosti, malo više zabave, a to je svakako freestyle. Vožnja koja je jako puno raznih trikova, okreta, vožnje unazad, skakanja, znači puno toga. Dosta tih stvari, dosta tih trikova je jako teško učiti, pogotovo kad nemate koga da vam pokaže. Znači uglavnom su te trikovi koji sam sam učio uz pomoć interneta, klipova i tako dalje. Neki od trikova su jako teški, jako zahtevni, znači zahtevaju puno i snage i vežbanja i živaca naravno, prije svega, a i opreme kvalitetne. Svi ti neki trikovi dolaze malo kasnije sa zrevanjem, sa puno vežbe, sa iskustvom. Tako da za dečicu trenutno mislim da još uvek rano za neke malo ozbiljnije, postoje neki trikovi koji mogu da oni da rade. Tako da mislim da je dobro uvoliti ih polako u sve to. Tako da vidjet ćemo, sve zavisi ko se kako pokaže od njih. Ko je sklon tim nekim trikovima, to nekoj vožnji, pa vidjet ćemo polako se. Ono o čemu maštaju svi veliki roleraši i što bi predstavljalo vrhunac njihovih sportskih napora i posvećenosti jeste da roller sport jednoga dana postane olimpijski. Do tada će Mitra i Marta Branković imati mnogo kilometara pod svojim točkovima i možda će među njihovim medaljama zablistati i olimpijsko zlato. A ako se to jednog dana i dogodi, setit ćemo se da je sve počelo u našem kvartu, u našem parku i u našem gradu. I bit ćemo ponosni.